Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, ove srede smo zajedno. Pričat ćemo o hipnoterapiji, uživati uz dobru muziku, a saznati nešto više i o fotografiji. Vreme je da naše 194. druženje počne. Dobrodošli! Raspevani trio. Na savremen način rešite svoje probleme. Fotografiskinja, dizajnerka. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija Dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Naše druženje započinjemo muzikom. Moji vaši gosti dolaze mi iz Smederava, to je pre svega Igor Stamenković i Play Band. Dobro mi došao. Hvala. Jesi prvi put u Pazovi, jesi imao prilike da putuješ, prolaziš? Prolazimo često, tako da nismo baš prvi put. Evo odmah da kažemo gledalcima da ćete 30. biti u Beočinu. Jeste. To baš nije blizu, dobro, to je taj. Pa dobro. To je Vojvodina. Klub Arena, tamo smo često, to su naši drugari s kojima baš često sarađujemo. Pa eto, pozivamo sve da dođu, da se družimo. Svi koji su zainteresovani da vas angažuju, ako se rade svirke, zabave, sve to radite? Sve, znači veselja, krštenja, klubove, kafiće, baš sve ono. Dobro, nešto kasnije ćemo se pridružiti Aleksandra i Dimitrije. Četiri godine? Četiri godine, postoji bend, kako ste se našli, gde ste se našli? Pa, počeli smo prvo ja i Dimitrije, kolega, da radimo zajedno, onda je kasnije se pridružila Aleksandra. Inače smo imali neku pre ekipu, pre nje, onda je to ne bilo sve neozbiljno. Krenuli smo i onda je ovo, sad, to je ta ekipa. I to znači da ste pa ozbiljni u fulu ili, pa, ili ste i dalje neozbiljni? Ozbiljni, profesionalni. Sve se svira? Sve, da. Znači, balade, zabavnjaci, narodnjaci, rock. Nešto kasnije kada bude Dimitrije pevao i Aleksandra lepo peva, imaju Dimitrije pa na lep glas. Više im nekako ležati zabavnjaci, koliko sam pa sve uspeo. sve zavisi kako, da li im se peva, da li ne, da, sve zavisi. Ali okej, peva i zabavnjaki. I kada im se ne peva, pe more. Moraju i da pevaju. Jeste. Ti ne pevaš, samo sviraš. Ne, sviram, da. Koliko je teško opstati, jako je mnogo bendova, jako je mnogo pevačica, pevači, instrumentalista. Jeste, previše. U posljednje vrijeme, bukvalno neko ne zna šta da radi, uzme da svira, da peva. I velike konkurencije i onda neki bendovi obaraju cene, znaš, ne možeš da ideš da pogodiš svoju cenu ako neki gazda čuje nekog za neku, znaš, duplo manju cenu i onda tako je vrijeme došlo. Kako je u Smederevu ovih dana? Ma okej. Okay. Jel ima snega, Smederevo je lepo. Svi oni koji bi voljeli da dođu do tvrđave, recimo. Da. Može da, da se ide u tvrđave. Naravno, da. Nisam nikada bio. Koliko je to daleko odavde? Koliko si prošao? Pa nekih 110 km, 105. Tako nešto. Dobro, pre Beočina, jel se još negdje svira tamo u Smederevu? Pa svira se, ono, u Smederevu. Baš ono retko, jer najviše nastupamo sa strane. Vojvodina, južni deo, centralna Srbija, sad sve zavisi. Baš smo... A to znači da ste povoljni sa cenama kada vas angažuju? Mogli ste tako reći, povoljni, da. Dobro. Da mi pozovemo Aleksandru i Dimitrija da nam se pridruže, pa da mi malo zapevamo. Naravno. Da, Play Band.
sa nama, Igor, Aleksandra i Dimitrije. Kako je u bendu? Koliko ga sluša? Jesi ti glavni ili ti slušaš njih ili to ipak mora da postoji? Neki dogovor kada nastupate i radite? Većinom je stvar dogovora. Svako da predlog i odlučimo čiji je predlog najbolji. Ono, tako se dogovorimo oko svega, oko svirke, oko cene, baš oko svega. Postoji Facebook stranica? Da, Facebook stranica jeste Playband Smederevo. Svi koji žele da nas nađu, da nas čuju, imaju neke klipove na YouTube-u, mogu da ukucaju Playband Smederevo, da čuju i to je to. Ko je dao ime bendu? Pa ja. Imali smo neke predloge, nekako mi to zvučalo onako baš, ne znam, na prvo slušanje kad nekom kažeš play zvuči ok, onako i brzo se pamti. Mladi ste, eto, gledalci su imali prilike da vas čuju, tebi je 21, Aleksandri 21, Dimitrije nešto. Malo, stari, 23 jest, godine. Nije lako, eto, treba i da se radi, i da se putuje po nekom kilometara. Naravno, pa najviše umori taj put. Znači, na svirke, ono, kada dođeš na svirku, ako je dobra publika i ako je dobra atmosfera, onda je to, znači, bi ide lagano sve. Ali put dok odeš, dok se namontiraš, dok se spakuješ, dok se vratiš, baš ume da potraje baš dugo. A šta ti voliš ovako da sviraš? Ti sviraš samo klavijature? Da, samo klavijature. Pa volim sve, znači baš sve žanrove volim da sviram i sve zavisi kako kad. Znači kako sam kada raspoložen, nekad volim narodnjake, nekad volim balade, zabavnjake, onako sve zavisi kako kad. Jel te pitaju kada ugovore koliko imaš godina, pa kad te vide... Pa ne pitaju... Kako Madonikog 21? Ne pitaju to, ali kad nas vide pitaju, baš ste mladi, baš svaka vam čast tako mladi, a radite i tako to. Kako rešavate problem sa raspoloženim gostima koji malo više soka popiju? Pa dobro, umeju njih dvoje nekako, to da rade. Da, Aleksandra i Dimitrije su tu na prvoj liniji, ti se nekako i ne vidiš iz ovih klavijatura. Jeste, ja sam pozadina, oni su u prvom planu, ali naučili su da vremenom iskustvom, naučili su da se lepo onako slažu sa gostima, da znaju, da pričaju, da se... Pa ćemo gledati možda Aleksandru i Dimitrije ili tebe, doduše možda na nekom takmičenju, e se od toga razmišljamo. Nadamo se. Biće ove godine najverovatnije nešto smo pričali, ali polako vidjet ćemo. Da će se pojaviti? Pa da. Pa da glasamo? Pa naravno. Hvala lepo što ste bio moj gost. Hvala tebi što ste pozdravili. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju, budite. Hvala puno. Vedri, nasmejani, tako mladi, želim vam puno uspeha. Jesi razmišljao o nekoj pesmi, možda da se snimi? Razmišlja se... Neki spot, to je tako neminovno, ide jedno za drugim. Naravno. Razmišljam o tome. Sad, kad vreme dozvoli financije i tako to, pošto je to inače malo veće ulaganje. Malo skupo. Pa malo više, ali dobro. Biće polako. Nigde ne želimo, još smo mladi, tako da to je to. Svi koji su zainteresovani, Playband Smederevo, jeste na Fejsu, mogu da nas nađu. Angažuju. Tako je. Cena po dogovoru. Cena, naravno. Naravno, to je uvijek. Hvala lepo i pozdravi i Aleksandru Vidim. Hvala tebi, hvala. Najbolje. Gledajte emisiju U ritmu Pazova. Ja sam Vanja Bulić, pa evo pozivam vas uletiti u ritam kao i ja. Uživajte. Poštovani gledalci, smršajte, oslobodite se stresa, raznih poroka kao što su pušenje gazirana pića ili alkohol, ako je to uopšte. I porok, postignite idealnu težinu, da li se to može? Može. Kako? Hipnoterapijom. Moja vaša gošća, Sandra Stanisavljević, sertifikovani hipnoterapeut. Dobro mi došli. Hvala vam. Vi ste moja Staropazovčanka, naša Staropazovčanka. Kako smo rekli, u kojoj ulici ste? Senda Klasika 27. Dobro, nešto se planira i kasnije da se prebacite, ali o tom potom. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu? Mogu, da. Sandra Stanisavljević, hipnoterapija. Dobro, ajde da krenemo ovako. Na koji način psihoterapija funkcioniše i koje su to zabude kada je hipnoterapija u pitanju? Pa ovako, ja bi najpre da demistifikujem pojam hipnoze, zato što ljudi uglavnom imaju zablude o hipnozi, najčešće zbog filmova. I najčešća zabluda je da možemo naterati nekog da radi nešto mimo svoje volje. Kao na primjer u filmovima kada hipnotizer uslovno rečeno natera osobu da ubije nekog ili opljačka banku, to sve hipnozom ne može da se uradi. Znači, ne možemo naterati nikog da uradi nešto mimo svoje volje, nešto što u suprotnosti sa njegovim načelima, moralnim, religijskim, ne može da otkrije najmračnije tajne o sebi. Zato što je hipnoza proces u kome je klijent sve vreme svestan svega što se dešava i sve vreme ima kontrolu nad svime, samo je jako opušten i fokusiran na to što pričamo u hipnozi.
Mi smo hteli nešto da izvedemo, ali to nam treba od nekih, kako ste rekli, 15 minuta. Pa minimum, da, 15 do 20 minuta, da. Dobro, kad mi dođemo kod vas, da. Kako to sve krene? Razgovor. Prvo se radi uvodni intervju. Prosto da vidimo koji je problem, tako je, i onda definišemo ciljeve. Zatim kreće sama seansa. Seansa traje od 30 do 45 minuta. Sve zavisi individualno je koliko ko brzo ulazi u to stanje. To se inače zove alfa stanje koje nam je potrebno za hipnozu. Ja uvodim klijenta relaksirajućom pričom u stanje hipnotičkog transa i zatim radimo na samom rešenju problema. Nakon toga klijenta izvodim iz hipnoze i vraća se raspoložen, pun energije i osjeća se vrlo prijatno i ovako osveženo. Da objasnimo gledalcima šta je to alfa stanje. Ovako. Znači, mi svakodnevno ulazimo u to alfa stanje, mada to ne znamo, prosto to je toliko prirodno stanje uma. To je stanje u kom smo, na primjer, kada čitamo knjigu i udubimo se u čitanje, prosto kao da nas knjiga uvuče u sebe, ili kada gledamo neki zanimljiv film i kada se on konačno završi, a nama se čini kao da je vreme proletelo. Ili vama se isto sigurno desilo da prosto odlutate mislima, kao da ništa ne čujete i ne vidite, sve to primer alfa stanja. To stanje je inače stanje potpune svesnosti, kontrole, samo smo jako opušteni i fokusirani ka jednoj određenoj stvari. To stanje se nalazi tik ispod beta stanja. Beta stanje je inače stanje u kome smo mi svakodnevno, znači potpuno budno, svesno stanje u kome non stop prikupljamo informacije. Znači jedina razlika između ta dva stanja je što smo u alfa stanju mi potpuno opušteni. U beti nismo. Zato što tu kritički faktor svesti, odnosno sposobnost uma da analizira, i tu nismo opušteni. U alfa stanju naša podsvest je 200 puta prijemčivija za sugestije, upravo zato što smo opušteni. Beta stanje, možete dovedete pacijenta i u beta stanje? Ne, mi smo svakodnevno u beta stanju, to je potpuno svesno stanje, evo ovo u kome smo sad nas dvoje. A stanje u kojem smo nesvesni? Da ne postoji. To su zablude. Svesni smo mi. Jedino smo u delta stanju gde spavamo. To je finalno stanje ono gde zaista spavamo i san. Da. Ja sam pomenuo što se možete da pomognete, da. Ali tu su još gde možete li tako, samopouzdanje, koncentracija, pamćenje. Tako je. Pošto je hipnoterapija najdirektniji alat za promenu negativnih uverenja i loših navika, hipnoza može da nam pomogne na svim životnim poljima. Znači, od otklanjanja tih loših navika, ja bi tu stavila i odvikavanje od gaziranih pića, kockanja, zatim oslobađanje od strahova, depresije, anksioznosti, paničnih napada, zatim od akutnog i hroničnog stresa, pomaže kod ADHD, odnosno poremećaja pažnje i koncentracije. Zatim, može da poveća koncentraciju, asertivnost, motivaciju, organizovanost, samopouzdanje, samopoštovanje i ljubav prema sebi. Znači, širok je spektar polja na kojima hipnoterapija pomaže. Mogu da navedem gde sa kim ne možemo da radimo, sa osobama koje imaju teške psihičke poremećaje i sa alkoholisanim licima. Prosto zato što ne možemo da im održimo pažnju, fokus na priču. Da li je hipnoza opasna? Ne, hipnoza je potpuno prirodno stanje, kao što sam rekla. U tom stanju smo svakodnevno. To je stanje koje je jako sigurno i bezbedno. Oslobođeno je svih komplikacija i ništa više opasno nego običan san. I za većinu ljudi hipnoza je jedno prijatno, okrepljujuće iskustvo. Koliko nam treba susreta sa vama da bismo osetili neki boljitak? Da. Minimum 3 do 4, a 6 seansi je najviše.
prosto to je zaista individualno, ali minimum je 3 do 4 prosto da bi program krenuo da radi svoje, da se učvrsti i da nastupi promjena. To da kažemo Pazovčanima, a i šire, da to ništa ne boli, ako imamo neki problem, naravno, da možemo da dođemo do vas. Naravno. Kako su vaše iskustva? Jako lepo iskustva, zaista, i klijenti su zadovoljni. Najlepši osjećaj je pomoći ljudima da žive boljim životom. Ko ima više problema, muškarci ili žene, ili je to... Pa zaista jednako... nema tu razlike. Niste ovdje neku statistiku kada je to zaista u pitanju? Ne, a problemi? Da li ovo što ste naveli, što sam naveo ili još neki? Pa najčešće je samopouzdanje i ta ljubav prema sebi, onda postizanje idealne težine, panični napadi i anksioznost. To je nešto sa čime se najčešće susrećem. Jel prihvatamo vaše sugestije? Naravno, zato što upravo zato što smo u alfa stanju opušteni, terapeut kada klijentu ponudi sugestiju, ona je direktno u podsvest, naravno sve uz dogovor klijenta, tako da ona se prihvata automatski. Ajde, ispričajte mi, ja sam došao kod vas i dobro. Kako krećete? Evo ja sam vaš klijent i pacijent. Kako počinjete seansu? Pa evo upravo počinjem intervjuom gde saznajemo šta je problem, onda definišemo ciljeve da bi videli kako ćemo da rešimo. Znači sve dogovori između terapeuta i klijenta. Nakon toga počinjemo samu seansu. Ja počinjem relaksirajuću priču. Jer se meni vrte u glavi nešto od vas? Ne bih rekla da od mene. I onda relaksirajućom pričom klijenta uvodim u alfa stanje. I, znači 15 minuta. 15 minuta, da. I, koliko traje to alfa stanje? Koliko smo u tom stanju? Pa kažem od 30 do 45 minuta, prosto individualno je zaista, neko se opusti brže, neko malo teže, ali u principu do 45 minuta smo. U tom stanju isto nas nešto ispitujete, isto nešto pitate? Ne, sva priča se završava kad krene sama seansa. Naravno, ja mogu da pitam klijenta, on je svestan svega i može da mi odgovori, ali prosto ja vodim ceo proces. Jel možemo da izađemo iz tog stanja? Da, naravno. I da nećemo više da sarađujemo, znači eto, naravno. Odustajemo. Na 1, 2, 3 klijent izlazi iz hipnoze. Da, zato na vaše 1, 2, 3? Možete, zaista vi sami, ako vam se nešto ne dopadne, na 1, 2, 3 sami izlazite iz hipnoze. Zato što naše čulo sluha sve registruje. To je naša bezbedonosna kamera, 24 sata dnevno radi i ukoliko bi klijent čuo nešto što ne želi, čulo sluha bi ga obavestilo i on bi automatski izašao iz hipnoze. Jer se dešava da vam kažu, hoće li odati neke tajne koje ne bi trebali da čujete vi? Pa ne, ne zaista. Prosto, sve i da je tako, ako klijent ne želi da oda tajnu, ne bi mogla ja ništa da saznam. Možda je češće pitanje da li ću ostati zaglavljen u hipnozi. Eto, to ljudi često baš pitaju, ali nemoguće ostati zaglavljen u hipnozi. Prosto, uslovno rečeno, ako bi se desilo da terapeuti izađe iz sobe, vrlo brzo bi se klijent sam probudio i bi ga podsvest obavestila da se ništa ne dešava i da može da izađe iz hipnoze. Sedimo, ležimo? Polu ležeći položaj, da. Godine do 18 punoletni ili radite i sa mladim osobama? I sa decom radim. I sa decom? Da, imam uspeha sa njima. Roditelji dolaze sa njima? Ne, roditelji dolaze samo prilikom dogovora. Da, naravno ja mogu da snimim seansu, ali kad roditelji već dovedu decu kod hipnoterapeuta, znači da imaju poverenje u hipnoterapeuta. Tako da, prosto, terapija se odvija jedan na jedan. Da, ali moguće je raditi i grupnu terapiju. Deci imaju isto problema kao i odrasli ili je to nešto drugo? Pa imaju, ali kod dece, bar sam se ja sa time susretala, više problem sa učenjem. Ne mogu da uče, neću da uče. Da, koncentracija,
hiperaktivnost, to je bio negde problem. Za cenu se dogovaramo ili postoji? Cena je fiksna ili tako, da, to nam kažete kada dođemo kod vas. Tako je. Sandra, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam što ste me pozvali. Vrti mi se, ali od vas, pretpostavljam, to niste ni krenuli sa seansom. Ne, nisam ni krenula. Morat ću da dođem jednom. Kako ste rekli ulicu? Fežda Klačika 27. Dobro, i da ja to se uverim lično. Tako je, dođite pa ćete iskusiti. I budan sam i nisam budan. Pa to je kao neko svesno stanje, ali jako opušteno. Čitam, opušteno. Tako je. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Moja sledeća gošća, poštovani gledalci, Anđela Nikolić, dolazim iz Beograda i ima samo 20 godina, vrlo je talentovana, vidjet ćete, ona fotografiše, ona slika. Anđela, dobro mi došla. Hvala, drago mi je što ste me pozvali, što sam danas sa vama. Šta više voliš, da fotografišeš ili da slikaš? Evo, ovdje imamo jedno i drugo. Pa više volim da fotografišem. Ovi crteži su nacrtani u prvoj godini fakulteta i početnički su, nisam nešto imala iskustva pre fakulteta ni sa fotografijom ni sa crtanjem, ali me fotografija više zainteresovala. Da nisi fotografiskinja, bila bi možda manekenka? Pa imala sam tu želju kao mala, da. Dobro, i pa dobro, sad da. Se porasla, mogla bi? Pa mogla bi, ali ne znam, trenutno više volim da budem iza objektiva. Dobro. Portrete najviše voliš, gledaoci će imati prilike i da pogledaju to što si ti uradila. Jako su neobični, to je nešto malo mrak, to je u stvari ti tako vidiš. Ja tako portrete. Vidim. Portrete volim da prikažem emociju, smatram da svako lice nosi drugačiju emociju i drugačiju atmosferu prenosi na fotografiju. Sem Mihajla imam, vidim tamo ima još dosta modela, ali hoće da. I porodica da učestvuje u realizaciji hoće, svega. Hoće. Mama nije baš nešto zadovoljna kako ispada, brat je uvek raspoložen za saradnju i on je zadovoljan radovima. Ostali modeli? I ostali su zadovoljni, nisam do sada imala neke primedbe. Oko 1000 fotografija, koliko sam uspio da saznam? Pa dosta tako? Fotografije imam, nisam, ne znam tačan broj, ali nisu sve naravno dobre. Ima par dobrih koje sam, danas sam izdvojila moje omiljene fotografije, tako. Ovdje vidimo i aparat, je li to skup, profesionalni aparat? Poluprofesionalni je i poluan sam uzela, nisam bila tad finansijski nešto u mogućnosti da kupim neki bolji fotoaparat, ali sam prezadovoljna sa njim. Skoro sam kupila ovaj objektiv koji je 50 mm i prezadovoljna sam. Mnogo je bolje od onog što se dobija uz aparat i nije nešto skup, ali mogu također odlične fotografije da se naprave sa tim fotoaparatom. Jesi imala prilike da se družiš sa kolegama, fotografima, da razmenite mišljenja? Pa imam na fakultetu dosta kolega koji već znaju da fotografišu od ranije i profesionalni fotografi su. I davali su mi neke savete kako da napredujem i kako da unapredim svoje znanje i svoje veštine u fotografisanju. I kad završiš fakultet, šta ćeš biti? Čime ćeš se baviti? Jel, ja imam mnogo želja i ambicija i nekad se malo pogubim u svim tim željama i snovima. Želim mnogo toga, želim da budem i fotograf, i web dizajner, i grafički dizajner. Također volim da učim i jezike i volim i da prenosim to znanje na druge. Također i šminkam, tako da napravit ću neke nagradne igre na svojoj Facebook stranici. Fotografisanje i šminkanje, to mi je negde u planu. Španski ili tako? Da, španski. Dobro, težak jezik. Pa, muzikalan je dosta i svi misle da je lak, ali kad ja sam mislila da je lak pre nego što sam upisala, kad sam upisala shvatila sam u stvari koliko je težak i skoro sam položila ispit taj za međunarodnu priznatu diplomu iz španskog jezika i nije ni malo bilo lako. Nažalost, tvoj otac više nije sa nama, Saša, ali on je svirao odličnu harmoniku i mi smo se poznavali odlično kao i sa tvojom majkom. Nisi otišla put oca da sviraš harmoniku, odnosno svirala si, počela si da sviraš nešto.
Nisam počela, htela sam da sviram klavir, ali dobro, su... Mihajlo, tvoj brat, on svira gitaru. On svira i nadam se da će da nastavi sa tim, da će da nasledi našeg tatu. Bila bi jako srećna kad bi on nastavio sa tim. Ja sam htela sviram klavir, roditelji su mi govorili da nemamo mesta za klavir. Tata je insistirao da sviram flautu, međutim, mene nikad nije interesovalo da... Lišće žuti, odlaze regrute, ali tako je nešto? Da, tako tata je. Peva, i kako se zove taj band? Sanjari. Neke pesme mogu da se pogledaju na YouTube-u. Da, ima Hvala ti za ljubav ženo, stvarno divna pesma. I on je pisao i reči i muziku, stvarno... Divno, ja sam ponosna. Tako je. Hvala pošto ste bila moja gošća. Prijatelji, naše emisije te pozdravljaju. Pozdravi majku, pozdravi brata. Hoću. Pa zašto nekada mi dođete, recimo, Mihajlo, sa gitarom? Hoću. A ti sa aparatom? Da. I još kad budem još bolje, još sam početnica, kad budem još bolje, doći ću da pokažem i neke još bolje radove. Pa nadamo se možda nekoj izložbi. Da, imam i u planu izložbu takođe. Tako je. Hvala lepo i srećno. Hvala puno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ako želite da priredite nezaboravnu zabavu za vaše mališane, igraonica Zeka je pravo mesto za vas. Sasvim komforan, ali i bezbedan prostor uz mnoge animacije učinit će da vaše dete ne zaboravi svoju žurku. 065-97-40-329. Dobrodošli! Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Jusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Gledamo se sledeće, tačno u 18. Do tada pratite nas u repriznim terminima i putem društvenih mreža. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam. Svako dobro, do sledeće srede. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.